ovdje i da hoće ljudi, ne bi mogli mnogo da se naređi. Ali nešto vidim da ih ima više. Pa i nije. Jedan, dva. Jedan, dva. Ima li problema, šef? Ne. A? Nema ni gužva. A to za poljoprivredu? A? Za poljoprivredu? Ma je. Evo? Pa mi radi na poljoprivredu. Pa dobro, ovdje. Ne znaš. Šefe, ima li gorivo svo? Ima. Cene ne menjate? Je li bilo gužve ovi dan? A? Bilo je. Dobro, sad je dobro, sad nema nigde gužve.